I starije i mlađe generacije Nišlija saglasni su sa tim da je mnogo bolje i lepše fotografije čuvati u albumu, jer se one ne mogu izbrisati, dok one u telefonu u svakom trenutku mogu nestati. Iako kažu da su uspomene najviše sačuvane u glavi i srcu, ipak je dobro imati izrađenu fotografiju koja će nam bar na trenutak vratiti lepa sećanja. Da li danas izrađujete fotografije ili ih čuvate u telefonu? Čuvao sam u telefonu, međutim sad pre jedno mesec dana možda uradio sam preko 70 fotografija. Ipak telefon može da se izgubi, da ne stane, a ovo drugačije kada se pogleda fotografije. Pa ako su neki bitni događaji, onda se i uradi par fotografija, mada međutim više su u telefonu. Nekada smo pravili fotografije kod fotografa, a sada ne znam nigde da idem da odnesem, imam koje bi uradila. Neke čuvam u telefonu, a planiram da ih uradim. Ne, fotografije su u albumu za sva vremena. To se ne čuva u telefonu. Čuvam u telefonu, ali naravno neke koje su mi jako drage izrađujem. Više volim da uživam u trenutku nego da slikam, a i ne umem baš dobro da slikam, tako da ne. Ali mislim da jeste dobro da se slike, da se čuvaju uspomene. Dobra stvar kod modernih tehnologija je to što u svakom trenutku možemo sami fotografisati ono što želimo da sačuvamo kao uspomenu. Međutim, one najlepše, najvažnije, one zbog kojih se uvek nasmešite, te fotografije su ipak mnogo lepše kada možete da ih dodirnete.